Znate šta je moje pitanje? Ne znam da li znate ko je inspektor Nikola Liman. On je srpski Harihule, junak romana, Žuta kabanica, Jedno đubre manje, pa imamo Smrt u ružičastom. E sad, kako izgleda junak srpskog trilera, otkriće nam upravo moj gost. Evo ga, on je Đorđe Bajić, gost Uranka. Dobro jutro i dobrodošla. Mogu da dobijem ja? Naravno. Da. Jedna je za vas, jedna je možda da se pokloni nekom od gledalaca. E pa može, ajde. Može, hoćemo da poklonimo evo jednom gledalcu koji nam pusti mail na, ajde da mi režije izbaci mail adresu, samo ne znam tačno koju koristimo. Kritika, šta kaže kritika? Kritika kaže ovako, Skandinavci imaju Hulea, a Srbija Đorđe Bajića i Limana. U čemu se taj naš srpski inspektor razlikuje od njihovog? Dobro, ovo je blurb u stvari koji je napisao moj prijatelj Goran Skrobonja, koji je takođe pisac, tako da nije kritičar u tom klasičnom smislu reći. Dobro, što televizija nije uvek da se sve kaže kako je. Da se demistifikuje. Pa mora malo da se... Kritika je tako rekla, ja neću to da... A i ne bi bilo ništa neistine to samo da nisi dodao prijatelj. Dobro, ali činjenici da su već neki ljudi koji su čitali neke moje ranije romane ukazivali na to, na tu vezu. Dobro. Mislim, ja nemam ništa protiv. Mislim da je NSB izuzetno uspešan pisac i trenutno i najaktuelniji pisac kriminalističkih romana. I poređenje sa njim apsolutno godi. Ali možda se poredi naš i njihov policajac? Pa mislim, može da se poredi sve. E sad, naravno, koliko liči to, neka sami čitaoci prosude. Dobro, ali u stvari, koja je ovo vrsta... ajde, krimi, thriller, romana. Pa ono što mene zapravo sa Nesbijom najviše spaja jeste to što obojice pišemo te čiste krimiće. Znači, ovo je baš kriminalistički roman, thriller. Doduše, on piše najčešće kriminalističke romane o lovu na serijskom ubici. Ja to nisam do sada pisao. Tako da, ali ovo je jedna misterija, znači desi se misteriozna smrt, kreće istraga, inspektor Liman se uključuje u tu priču i onda se... stvari, da kažem, komplikuju do jedne eksplozije na kraju. Dobro, ali znači uzbudljivo je, to je važno. Trebalo bi da bude jako. I žanrovski tačno. Da, znači moj glavni cilj kad sedem da pišem je zapravo da bude uzbudljivo, da čitaoci uživaju u tome, da malo se i opuste u sva ta ubistva i preokrete, ako je to moguće. A gde je smeštena priča? Beograd. Sve je Beograd, znači, urbana priča beogradska sa ovim našim šmekom, da tako kažem. Mislim, besmisleno mi je da smještam priču u Los Angeles. Ja živim ovde i to je ta moja specifičnost, najbolje poznajem Beograd. Mislila sam da ćeš negde da ga malo prošetaš po Srbiji. Možda u nekom od nastavaka sledećih. Koji je ovo, četvrti, ali tako? Ovo je moj četvrti roman, ali treći roman u kome se pojavlja Liman. S tim što je hronološki prvi. Znači, po rasporedu događaja, gledalci, potencijalni čitaoci slobodno mogu da krenu od ovog romana. Šta je inspiracija? Jer obično kada pisac piše o nečemu što ne živi, nadam se da ovo ne živi, moj gost današnji, ali šta je onda inspiracija? Da li su inspiracije, da li je samo mašta ili su inspiracije upravo neki drugi romani tog tipa ili možda čak i filmovi i predstave? Pa odlično pitanje, vrlo konstruktivno. Ja volim kriminalistički žanr, otkako znam za sebe. Znači, odrastao sam na Agati Kristi, pa sam onda otkrio Chandlera, Elroya i tako dalje. Pratim i ovu aktuelnu scenu veoma. Tako da svakako da tu postoje ti uticaji što se tiče mojih, ajde da kažem, kolega, ako smijem, koji to pišu u inostranstvu. Ali trudim se da zapravo ti romani budu fikcija. Znači, čak i ako bude neka inspiracija iz stvarnog života, ja to gledam da zakamufliram. Znači, prosto, roman pruža tu mogućnost da čovek zapravo zaokruži priču na način na koji želi. Stvarni život to ne nudi. Često dolazimo u situaciju da se i ne pronađe ko je ubica, da ne bude kažnjen i tako dalje, da ne znamo šta se desilo. Pa onda kriminalistički romani negde ispravljaju te nepravde. Sve rešimo na kraju i zaokružimo. Da, ali s obzirom da radite i kao profesor srpskog jezika u srednjoj školi, šta je to što, i sigurna sam da i ti mladi ljudi vam daju inspiraciju i da razgovarate sa njima. Je li tizingujete kada smislite neku priču, onda mi ispričate im neku priču da vidite kako će da reaguju? Pa ne radim to, zato što ne želim da koristim tu svoju profesorsku poziciju za tako nešto.
Možda eventualno ako je neki savjet potreban, nešto ih pitam, pošto ipak su oni dosta sad mlađi od mene. Pa i mlađi su, i oni su u potpuno drugom svetu nekom. Oni su sada u nekom virtualnom svetu i vi treba da nađete način da dođete do njih. Da, pa dobro, eto, mislim, moji učenici generalno prilično dobro reaguju na moje romane. Aha, čitaju, znači, jel da? Pa, čitaju, znači, pojavi se neki roman, pa tu padne neki potpis i tako dalje. Ali ono što me naročito raduje, roditelji mojih učenika jako vole moje romane. To je već neko pravilo sada. Tako da, mislim, drago mi je zbog toga. Volao bi da prosto te romane čitaju sve generacije. Da li ćete, s obzirom da se bavite filmskom kritikom, ako se ne varam, da li ćete u stvari u narednom periodu gledati kako da ovu trilogiju za sada, da sa nekim možda pretočite u seriju, u film? Mislim, mi sada i tekako volimo i postali smo... U jednom momentu mi se činilo da se stalno pričalo da Srbi ne umeju da naprave dobar triler. Tako je. I onda se ispostavilo da to stvarno nije tačno u poslednje vreme. Jeste, mislim, Žika Mitrović je odličan triler je pravio, ali to je puno vremena prošlo. I onda u 90-ih, valjda svima nam je bilo muka i kriminala i nasilja i svega. I onda nekako taj žanr je nestao prosto. Tako da mislim da je došlo sada definitivno do jednog buđenja žanra trilera, žanra kriminalističkog i romana iz TV serije. Znači, kriminalističke TV serije su sad veoma popularne. I sve to doprinosi. Znači, vi ako imate jednu popularnu kriminalističku seriju, uopšte interesovanje za žanr i za žanr koji je pisao, na primjer domaći pisac, se povećava. Tako da, voleo bih da bude neka ekranizacija. Jel može da... Nije svaka knjiga, nije svaki roman za ekranizaciju. Jel ovo za ekranizaciju? Ja sam to pisao baš da bude za ekranizaciju. Stvarno? Jesam, jesam. Tu sam iz tog filmskog svijeta isto delimično i onda nekako taj senzibilitet mi je blizak. Tako da, to mi je bila namera. Tabloidi, politika, kriminal. Sve je tu. Sve je tu. Sve ono što živimo. Jeste i fatalna plavuša, naravno, i inspektor Liman. Pa dobro, pa ne, pa nema ničeg što fali iz ove naše realnosti. Mnogo vam hvala na gostovanju. Dakle, videli ste office@k1tv.rs je naša mail adresa. I samo da pitam režiju, pošto pričate sa mnom celog jutra, jel imate nešto da mi kažete ko je dobio ovu knjigu ili ćemo samo obavestiti našeg gledaoca putem maila? Svetlana Đorđević. Svetlana Đorđević je dobitnik vaše knjige, znači za Svetlanu da potpišete sad. Pozdrav za Svetlanu. Pozdrav za Svetlanu. Svetlana će dobiti sa potpisom knjigu.